Fudbaleri Radničkog iz Šida zabeležili su još jednu pobedu u nizu u proteklom 30. kolu Sremske lige i učvrstili vodeću poziciju na tabeli. Na gradskom stadionu u Šidu uz nepovoljne vremenske uslove savladali su gostujući Hajduk iz Beške sa rezultatom 3-1. Kapiten gostujuće ekipe Branko Karać o tome kaže sljedeće. Sve idealno bilo, svaki čas domaćinu zaslužena pobjeda i želimo se najbolje nas prvenstva i da uđe u višu ligu. Zaslužili su što se tiče igre, što se tiče uslova. Rezultat je zaslužen, mislim, tako je izgledalo na terenu, oni su imali više loptu. Mi smo imali možda nekih par prilika na 0-0 da povedemo i možda bi drugačija utakmica išla, ali bilo je kako je bilo i to je to. Ekipa Radničkog je sa ovom pobedom učvrstila vodeću poziciju sa osvojenih 69 bodova i namerava da postane šampion lige, kaže Nemanja Drča iz ekipe Radničkog. Teo bih prvo da čestitam protivnicima na veoma dobro odigranoj utakmici. Mnogo mlade ekipa, vidi se, žele da igraju. Mi smo iskoristili svoje šanse na vreme. Čak smo mogli da realizujemo još koju šansu, ali dobro, zadovoljni smo rezultatom. Opet smo ušli u neki niz, kako se očekuje od nas, sve jači i jači idemo iz kola u kolu i da ostanemo na ovoj poziciji od samog početka gde smo i da uđemo u tu veću ligu koju želimo od samog početka. Utakmica u Šidu održana je uz veoma nepovoljne uslove, jer je u drugom poluvremenu usledila jaka kiša, tačnije pravi pljusak i provala oblaka.